da plaću, šta je? Ajmo, da. Ajmo, Milice! Ajde, Bane! Ajmo, Čaka! Ajde, Milice, ajde, Milice! Mogu samo da brzo. Ne igraš protiv mene. Ajde, nema veze. Tako! Kalenček, si drugi, ja? Kako odlupio? Pa, gledao sam da izbjegnem tebe. Aha, ne moram te. Ne. Neću se družim više s njima. Kako s njima? Istrebali do sad. Istrebali do sad. Stavno mi bilo. Moj Luna, trener. Luna! Šta je? Moj pravo. Dobre škole. Bori se skroz, nemoj samo ruku. Koliko je? Ajmo, sad. Tako je, dobre. Tako je. Ne, sad mislim. Tako je. U bekinu. Šta ću raditi? Budu se 2 minuta. Nisi pogrešio samo što si napadao u zadnjem setu. Ako si i dalje nastaviš da setiš kao što stopiš kao što si radio tamo. I ti pogrešio sve što si napadao. Tako je! Nema veze. Ništa, ide ovaj. Nije, dobro, ajde. Žuri, ne žuri. Pusti loptu su kao odmah, tako. Nešto ga je visoko, sad će. Prvo trebamo raditi, ne pomisli da uradi. Ok, ne pomisli, sad treba to da uradi. Treba da uradi, mislim da je gotovo. Kažeš treba. Tako. Ajde. Makni se malo na jaki se. Mesti se lepo, ne požuriš.
loptu para. Ajde. Bravo. Pravi se da ih dočekaš. Tako. Ajmo još jedno dobro sebe, ajmo. Tako je, to. Ma kad bi ti nisi vodio kao trener. Pa dobro, pa ajde. Kako se borio? Ajde, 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 ajde. Ale w drugą ręce. Bravo Jano! Samo ne mogu se
Jeste. Nema veze, 1-1. Da se pomerim danas. Nema veze, probala si, ajde. Ali još 5 pojena. Samo polako, ajde. Točno. Nisi zaboravio da jedeš. Pa to moram kad igram. Snaga na usta vlaza. Ajmo sigurno. Dobro, nema veze, ajde. Ajmo onu servu. Nema veze. Ajmo, sigurno ti. Ko je to rekao? To je Vasa. To je rekao. Igraj se da. Čuj se, ajde čuj. Ajmo servu. Njega treba tu ići. Dobre!